Jeste, brate. E, znači, evo. Neko jedi krumpira, a neko... Jede mesa. Neko jede mesa, tu je i doktor Pajić. Dobar dan, dobar dan. Dobro večer. Ašta, snimi mene, molim, tad se bez obraza. Znači, izveo nas na večeru i sad on plaća, ali onako non-stop nam prebacuje, koji onda rekao... Ne, pa jedi malo. Ne. Stefa, jedan krompirić, a da snimimo, što jede žaba. Žaba nema ni tanjir, brad. Pa nema, žaba ni tanjir nema. Stefa, jedan krompirić. Žrtvuje se, da bi nama bilo lepo, žrtvuje se. Ne, nego idemo na izmenče. Znači, četvrtkom jedan ne jede, a petkom drugi. Da, stalo tako. Znači, menja se uvijek. Danas je ipak četvrtak i ne jede žaba. Ako da, gle, Lajić raspoložuje za pitanje. Njegov dan. Glej, Aca, je li Aca samo... Aca je zato što ovo je najduže u Barceloni. Evo, pa ovo samo, da ne kažeš posle da se nisam izbacio. Da, da se nisam otvorio. Što bi rekao jedan naš drug, on će se prepozna kad večeraš, ne doručkuješ, kad ručaš, ne večeraš. Taj negdje ima lepa iskustva. Zna, znam. Da, to je na zapadu samo, brate. Evo i kuća časti ovdje, tamo. Evo, Stefa jede i picu, brate, sve. Evo i posle, da ti mi sad, da vidim šta ste vidim. Evo mi kupa zana i da mi donesu kečapa. Perdone. Perdone. Kako locira ovak? Evo, smo dobili. Kako locira ovak? Zove ovo Kineza, ovo jaje. Okreni. Pi Kinezeru. Halo, sad viš kako će da razumu, gledaj. Halo. Evo, jefe. Jefe. Donesi mu malo parmezana. Parmezana. Izvini. Parmezan i šta si htio još? Jaje, brat. Malo kečapa. Malo kečapa. Tako. To je to, brat. Razumijem srpski. Ja sam gladan, brate, prekidam ovaj video zapis. Evo, to je zvezde kao se rekao Stefan, oni parmezan. Prekidaj. Jedi.